priča. Popova, nemoj da napravimo faul u mrtvom vremenu, ne razumete? Što duže ide, to je bolje. Ali, lepiš se za nulu. Ne zanima te niko drugi. Samo kad je šutnuta, onda trčeš da je uhvatiš neko. Drugo, ti 21, ako treba, pošutnuće u facu, šutnuće pod faulom, raskrećit će se šta god da bude. Paj, napad, niski post, jedan, pa drugu, držiš trogu. Ova trojica igraju ovo. Igraju 34. Šta god izmisli, čekaj dole. Nemanj, uđeš, izađeš, pomogneš, pojaviš se da preneseš do paja. Jel' okej? Okay? Mirna odnos. Vreme na njegovu, ne beži. Prijem lopte, ti i Filipović ostajete da primite, ostaješ da pomogneš.